Koja je ovo pička materina? Morat ću šefa nazvat. Reci Popoviću. Šefe, imamo problem. Pa kaj je bilo? A na mjestu događaja sam i imamo ubojstvo. I kaj, ti to ne mreš sam riješiti? Ovakav slučaj još nismo imali. Ovo je mrtvi kurac. Joj, Popoviću. Aj dobro, dolazi. Niš ti budi tamo. Ej, Popoviću! Ej, šef. Pa šta si mi zvao? A evo vidi sam. Pa koji je ovo mrtvi kurac? Pa dobro, Popoviću, šta se tu desi? Evo šefe, ne znam, našli smo ga prije sat vremena i sav je krvav, ovakav ga vidiš i ne pokazuje nikakve znakove. Da. Da, Popoviću, ovo je definitivno kurac. Jel je, šef? Je. I šefe, vidim tu par tragova mučenja. Kaj mu? Čuj, Popović, ja ovo još nisam vidio. Ja isto. Ovo... ne vjerujem. Ali znaš šta? Gledaj, ubojstvo je sigurno. A, to sigurno. A sad šta je bilo, ja ću ti reći šta ja mislim, iskreno. Slušaj. Ja mislim da su ti gamat, pa ne znam šta su, narkomani. Oni su ti njega mučili. Ali on je ostao čvrst.